Prijatelji, braćo, drugovi, evo me ponovo. Ma koliko vam sad delujem dobro, nisam dobro. Kao što sam više puta ponavljao, kumulativni efekat ovih hemioterapija daju ovako žestok efekat. Ceo dan sam prespavao. Dakle, i očekujem da ću sutra biti još duže da spavam. Sad je trenutno 16:04 po moskovskom vremenu. Jednostavno, to ne traje dugo, šta ja ujutru to často, 90 sati, pola sata kaplje, to je ćao čaci, mislim, nije to ništa, ali nakon toga ti si sve više ugašen i sve ti je onako loše, spavao sam ceo dan. I ono što je najžešće, kada sam se probudio, za mene nam je ovaj bandaž oko katetera ovog centralnog i sad sam super, sad me prilike mogu da idem napolje. Ali su mi rekli da će to sve manje i manje da se krati do ponedeljka. Ponedeljku bi trebalo valjda zadnju da primim i onda da mi mere parametre šta kako i onda ako je sve okej. Do sad je sve bilo okej, znači rekli mi ja sam školski primer po tim nekim njihovim. Tako da u utorak bi trebalo da mi vrate one moje matične ćelije što sam nabrao. I to je u stvari trenutak kada u suštini kreće, to je u stvari razlog zbog čega sam ja došao ovdje. Znači, srušili smo, odnosno još uvijek rušimo moj defektni imunni sistem. Kada ga srušimo, ugradit ćemo mu onaj od mog rođenja. Taj bi trebalo da, taj će i da radi to što je radio od mog rođenja, jel te? S tim što minuli rad u smislu oštećenja koja su nastala. Kolika su stvarno oštećenja, to ćemo tek videti posle nekog perioda kada kada mi izvrši transplantaciju. Nemam pojma. Pozitivan sam. Mislim da, znajući sebe, da sam, razgovarajući sa Vanjom, za one koji ne znaju, Vanja je moj kum, inače hirurg, lokalni tamo jagodinski, vrlo poznat, vrlo poštovan i cenjen i dobar, nešto mu je drugo, stvarno je dobar. Čim ja uspijem da smanjim inflamaciju u mom telu, ja sam bolji, pokretljiviji, tečni su mi pokreti, brži. Naravno, smanjenje inflamacije na taj način je bilo tipa popijem brufen. Šta to može? Nije sistemsko rešenje, to je samo onako ad hoc i tako dalje. I naravno ne treba se kljukati tim i šta ste znam, što ja nisam ni radio i tako dalje, ali računajući da kad se uradi transplantacija, pa inflamacija, da kažem uslovno nestane, nema je, jer nov mladi imunni sistem radi. Ja se pazim u početku ko ono bebe, 40 dana, 2 meseca, 3 meseca, nemam pojma da ne kuku dete, da ne dobije, ne znam šta, i tako dalje. Onda bi trebalo da ja otprilike budem dobar. To mi je očekivanje, onako optimistično. Pesimističko očekivanje mi je, nema da mi bude gore od ovoga što je bilo pre nego što sam došao u Moskvu. Znači, pre dolaska u Moskvu sam ja bio potpuno samostalan, dobro, uz pomoć, pomagao sam se ja, da me štapče. Evo mi ga štapče, evo mi ga baterijska lampa, vidiš, koja radi, razumiješ, time sam se ja to koristio, ali ja sam bio samostalan, znači, funkcionalno, mozak mi radio bez problema, problema nikakvih nisam imao, osim kretnji, tako da, to je da kažem prvi značajan benefit od svega toga, super. I ja bi to imao, tako da znate da i sutra ću možda još kasnije da vam šaljem klipove, preko sutra, verovatno još kasnije.
jer kako se približava kraj, ja sam bukvalno ugašen, znači nema me. Isti problemi sa izbacivanjem vode, bacio sam ne znam koliko kila vode, imam 96 kila sad trenutno, telesne težine, imao sam 100 i nešto, to je sve bila voda od bludu, ustečeno onim steroidima što su mi davali, svašta nešto, objašnjavali su im. Moje noge, ovde, sad ne mogu da vam snimam, su gotovo moje noge, znači nisu trupci, nego onako liče na moje noge, kako sam ja navikao. Znači, dosta toga sam izbacio. Tako da, to, ne znam šta da vam kažem dalje. Hvala Bogu, prođe, u smislu, sutra ću, kažem, opet možda da spavam do 6, a sad ću ovim noću nemam pojma, nema ni važno, ali na kraju, to je to. Puno vas pozdravlja Igor iz, boga mi, vrele Moskve, 29 ili možda čak i 30 stepeni, zatvoreni su svi prozori, klima centralna cepa radi, hvala Jojzi, stanje redovno, sad ću da pogledam vesti da vidim šta se dešava, da li pala neka bomba negde u blizini ili nije, nadam se da nije, a vi se svi držite i znajte da Igor misli na vas. Kao što znam, vidim porukama po svemu i svačemu da mislite na mene. I hvala vam na to. Aj, čao.